Danas na ovakvom mestu koje simbolizuje borbu u Drugom svetskom ratu moramo da budemo impresionirani šta su sve ljudi spremni da učine da bi vladala pravda. Oni koji su sahranjeni ovde i širom Srbije su bili spremni da daju ono najvrednije što imaju, a to je život u borbi protiv fašizma, u borbi za pravdu. 4. i 7. julije za nas veliki događaj i veliki praznik. Simbol slobode, da nije naše rukovodstvo i da nije naša vojska borbu vodila protiv fašizma, ne bi danas uživali slobodu. I zbog toga ne samo mi borci da cenimo sve to i zahvalni smo onima koji su dali živote za slobodu, već i mlade generacije treba da naslede i da vode računa i poštuju ono što su naši preci dali.